A iznenađenje mogu biti... Da ne bi ja pričala mnogo, evo tu nešto piše. Pa vi to otvorite pa pročitajte. Možemo naglas? Teška životna situacija nekad ne bira ni vreme ni mesto i da vam je to poremetilo planove za vaš novi osmeh, te su metalne krunice bile vaš izvor. Znamo da su vaše želje bile drugačije, pa smo vam mi ispunili tu želju. Ordinacija Cvijanović je odlučila da vam pokloni Hollywood Smile od svih bez metalnih krunica. Pa mislim šta vam kažem, stvarno mislim... Smo pričali danas da ste vi rekli da vi volili bez metalne krunice. Pa jesam, ali jednostavno, evo i desilo se to između ostalog što se desilo, tako da... Hvala. Ne čemu. Pa sad ste me baš, ja sam došla danas da budem srećna sa novim zubima, sad ste me rasplakali na službu.